Tokom svih ovih godina koliko radim u Doku, shvatila sam da je jedna stvar najvažnija. To je da bude mir, tišina, spokoj, posebno kad je vreme učenja. To je najvažnije za jednu koncentraciju. Kako je to muzika za vreme učenja? A profesorka, nema nikog na spratu. Pa šta ako nema nikog na spratu? Pa zašto ne bi puštao muziku ako ne smeta nikom? Ljudi uče u učionici. Neki su u susednim sobama. Kako možeš da pustiš tako glasnu muziku? Ali ti znaš pravila doma? Pa profesorka, ja sam ovde nov. Radan. Sebe smatram zaista tolerantnom osobom. Ali ne volim kada učenici ne poštuju sebe, vreme učenja i svoje vršnjake. Izvinite, profesorka, stvarno nisam teo, nisam znao da... Šta nisi znao? Moraš da se prilagodiš nekim pravilima. Ali ja sam nov profesorka, tek sam stigao ove godine. Ja sam Radan. Dobro. Reci mi, zašto kada svi ostali uče, ti slušaš muziku i to preglasno i pored toga ne učiš ništa? Nisam slušao muziku, završio sam s učenjem i krenuo sam da završim pravljenje zvučnika. Pravljenje zvučnika? Pa da, ja pravim, mislim, pravim zvučnike, pravim popravljam stvari. Zaista? Da, kasnije ih prodajem u ovom selu. Čekaj, ovo je zanimljivo. Praviš zvučnike i prodaješ? Da, pokazat ću ga. Imam, ti su novi, njih sada, imam tu neke zvučnike koje sam već završio, mogu da vam pokazati. Šta i ovo, momci? Jel vi to disco pravite? A ne, ne, Radan je popravljao ambijone. Jesu, jesu, sve sve razume, pravi je majstor. O, pa mi ovdje imamo i majstore. Odlično. A vidim, imate i knjige. Naravno. Jel ih koristite? Dobro. E, to je lepo čuti. Nego, Radane, znam da si imao odličan uspeh kada si došao u dom. Jesam profesor. Dobro, nadam se da ćeš sada da ga zadržiš, da ne kažu posle ljudi pokvario ga dom. Hoću, mislim, neće. Hoću. Hoću, zadržat ću dobar uspeh i ne, neće ga dom pokvariti. Dobro, dobro, razumem te. Dobro, dečice. Radite to što ste započeli, a ja sada idem. Budite dobri. Thank you.
kako ste? Dobro, čuo sam tam. Radane, zašto si tužan? Pa... Ma, fali mu 300 eura, prosim. Ma... Za nov telefon? Ma ne, profesorka. Znam, za patike. Ne, ne, imam nove patike, nije problem. Šta je on? Pa, znate, treba mi novac za novo pojačalo. Jao, i sada ćeš da kupiš nova pojačala, pa ćeš još glasnije ovdje muziku da... Ma ne, on pravi pojačala. Da. Praviš? Da, pravim. Kako to radiš? Pa, kupim dijelove, pravim pojačala i kasnije prodam. Znate, on pravi žurke u svom selu. Svaka čast. Pa, nema u ovom selu nijednog kluba, niti mesta gdje možemo da izađemo i da se nađemo, a moje dvorište je veliko, pa mi je palo na pamet da bi mogao malo sa zvučnicima, pojačalima i lampionima da napravim neku zabavu i neku žurku. Ne naplaćujemo ulaz, čisto radite i zabavu. Divno. Skoro nisam čula neku takvu inspirativnu priču. Imam jednu ideju. Mi bismo mogli ovdje u domu onda da organizujemo žurke slične tim žurkama koje ti praviš u svom selu. Ali ona uskoro ide iz doma. Zašto? Kako ideš iz doma? Nešto ti ne odgovara ovdje? Cimer, jel vamo pravo? Ne, ne, profesorka, sve u redu. Hrana! Ne, ne, cimeri su stvarno dobri i hrane je okej, ali... Znate, fali mi moje selo. Jednostavno. Znam, ali baš sam mislila da si se ovdje lepo uklopio, vidim. Stalno popravljaš ove zvučnike, pa si popravio lampione. Imaš lep odnos sa cimerima. Pa, ja sam sve to... Zašto? Šta ovdje nije u redu? Sve sam to donio iz sela i svoje radionice u garaži. Jednostavno falilo mi je to i krenuo sam deo po deo zvučnike, alat, lampione da donosim i da popravljam ovdje, ali ne mogu ovdje to da radim. Nemam te uslove, nije kao kod mene u radionici. Ja znam, ali to mi svakako može se posvetiš na raspustu ili kad završiš četvrtu godinu. A i želim da pomognem mojima na selu, da pomognem mojima u poslovima i jednostavno radit ću u svojoj radionici i pomagat ću njima kad ne učim, a imao sam tih problema sa snegom. Sad je zima prošla i jednostavno prošle godine sam putovao i bilo je problema sa prevozom, autobus je stalno kasnio, putevi su bili loši, ali... Shvatam. Ti si zapravo odlučio da budeš u domu dok je zima, da bi sebi olakšao odlazak u školu i povratak, ali... Mislim da ti ipak ovdje lepo. Poštujem tvoje mišljenje, razumem, nedostaje ti selo, ali razgovarat ćemo mi još. Verujem ja da ćeš ti ostati ovdje. Nadamo se mi. Drago mi je što bi cimer isto voljeli. Ja sada idem, a ti nastavi da učiš i molim te nemoj da budeš tužan, jer ne može čovjek lepo da uči. Kada sa emocijama nije baš najbolje. Odbija. Doviđenja. E, koleginice, pod utiskom sam baš velikim. Pa što se desilo? Malo pre kada sam išla u obilazak, uđem ja u stotku. Naravno, tamo Radan i njegovi cimeri. Da. Sede, on uči, pričaju o zvučnicima, o pojačalima, više, zna se koja je tema. Standardno. Redovno, da. I kažu oni da Radan ide iz doma. Sad ja stalo začudjela se kako dete ide, pitam. Šta mu to smeta? I onda on meni počne da govori o tome kako mu nedostaje selo. I hoće da ode kući, da pomaže svojima, da tamo organizuje neke žurke o kojima da, da. Pričao. Ali ja želim njega da sprečim u tome. Smatram da je dom ipak mesto gdje on može da još više napreduje. Upoznao je mnogo novih prijatelja, lepo se slaže sa cimerima. Mislim da ne treba da ide. Pa, moje mišljenje je da ja ipak treba da ga sprečite.
to je naravno srpe. Ideš? Odla za profesor. Radime, ti znaš koliko ja volim dom. Znam, profesor. I meni je zaista mnogo teško kad neko iz njega odlazi. Ali mislim da su tvoji razlozi drugačiji. Shvatila sam koliko voliš selo i znam da sav taj posao koji tamo obavljaš da je tebi drag. Pa s toga mislim da niko ne treba da bude prečan. Idi tamo, stvari planove, radi, maštaj, stvaraj, sve što možeš, jer ipak našem selu su potrebni učeni ljudi poput tebe. Hvala vam, profesorka, hvala i vama i domu, na svemu. Ovo je bilo stvarno predivno iskustvo i sjetit ću se oko kuda. Dođi da ti želim ti puno sreće. Hvala.